Vi gledate Uz jutarnju kafu s kurirom, ja sam vaš domaćin Ratko Femić. Kao svakog dana malo ćemo da razgovaramo o raznim aktuelnostima. A danas, Bogu hvala, dobijamo novu staru vladu. Danas mandatarka čita ekspoze i ne verujem da će preći onaj rekord koji je postavio predsjednik premijer Aleksandar Vučić kada je čitao ne znam koliko sati onaj ekspoze i nije im bilo žao da se baci takav trud. Evo da prelistamo malo novine. Naslovna strana Kurira, malo o novom ministru odbrane. Nisam znao da ministar odbrane nije služio vojsku, mada ja sam ubeđen da to i nije presudno, ali vidjet ćemo kako će da se pokaže gospodin Vulin. Evo šta kaže Blic, najbrojnija kancelarija. Toma Nikolić udomio još 30 svojih ljudi u državnu službu. Eto, vi se uplašili za Tomu kada je ostao bez ove prve funkcije. A sad mu još i bolje. Kancelarija za Rusiju i Kinu uči polako ruski i kineski, zapošljava svoje ljude i prima platu. Naslovna strana Danasa o štrajku, generalnom štrajku u Fijatu. Eto i Fijaćanima, odnosno radnicima zaposlenima u Fijatu, došlo do gorelo do nokata i oni se dižu na bunu. Kaže Siniša Kovačević da je umoran za partijski rad. Beograd ne odustaje od uticaja Moskve. Kaže, na imenovanjem novih ministara Nenada Popovića i Aleksandra Vulina amortizovana je prozapadna orijentacija Ane Brnabić. Radoslav Milojičić, poslanik Demokratske stranke, o javnoj polemici sa vlasnikom TV Pink, kaže Mitrović vodi hajku protiv svih koji se zamere režimu. Ništa novo, jeli? I juče je počeo ovaj sajam na oružanja Partner 2017, a predsjednik Srbije je najavio neke investicije u odbrambenu industriju Srbije, pa kaže danas strani ulagači su nepoželjni ili poželjni u vojnoj industriji. Da vidimo šta nam još donosi Kurir. Naslov Srbija se diže, javne ličnosti stale uz Adria Media grupu i Aleksandra Rodića. Ljudi komentarišu pritisak kojem je redakcija Kurira sada izložena. Stići ćemo i do toga, ali evo, jedna interesantna stvar, jedna interesantna priča na koju je juče, čini mi se, podsjetio predsjednik Demokratske stranke Dragan Šutanovac, koji je našao govor, odnosno javni istup Aleksandra Vučića iz 2004. nakon inauguracije Borisa Tadića. Tada je Aleksandar Vučić kritikovao zašto takva inauguracija. Pljuvao je, kaže, po Tadićevoj inauguraciji, a sada veliča svoju. Da vidimo šta je to bilo. Evo, kaže, to je isečak iz Politike iz 2004. godine. Aleksandar Vučić u majici sa likom Vojislava Šešelja ispred glavnog ulaza Skupštine Srbije čeka Dragana Šutanovca. Tokom predizborne kampanje bili su šefovi izbornih štabova Nikoliću i Tadiću. I sada ide citat. Ovo je sled kao za Tita. Po kom ustavu piše da se organizuju ovakve inauguracije? Ko će ovo da plaća? Šule, gde je maršal? Viče Vučić pokušavajući da privuče pažnju Šutanovca koji razgovara sa građanima. Treći čovjek radikala uživa u ometanju svečane atmosfere inauguracije predsjednika Srbije. Dakle, Vučić je tada govorio da je ta inauguracija sled kao za Tita, a ova na kojoj je potrošeno ne znam koliko ono beše mesa, moglo bi da se kaže da je kao prijem za cara Hajle Selasija. Doduše i on je uživao u manjim nekim pogodnostima, pošto čuli smo juče jednog gledaoca koji se uključio, koji je u to vreme kada je car Hajle Selasija dolazio u Beograd, bio student u studentskom gradu i kaže da su oni Tito sišli među studente, da su se ovako pozdravljali sa studentima, da nije tu bilo nekog velikog obezbeđenja. Ali evo, nastavit ćemo sa komentarisanjem dnevnih aktuelnosti, ali sa mojim današnjim gostom, kojeg sada nemate često prilike da vidite, a koji je svedok vremena, svakakvih događaja,
dobro zna, dobro pozna i današnju opoziciju, a i današnju poziciju. Moj današnji gost je Borko Stefanović, predsjednik Levice Srbije. Gospodine Stefanoviću, dobrodošli. Bolje vas našao, dobar dan. Evo, ajde, možemo da počnemo danas sa ovim. I Skupština je malo pre počela, čini mi se u 10 sati da je počelo zasedanje, da će mandatar kada čita ekspoze. Šta vi očekujete od svega toga? Pa pre svega jednu vladu kontinuiteta, dakle, kontinuiteta u smislu da gospođa Brnabić će imati istu politiku koja je bila i do sada, dakle, politiku ovog režima. To je politika štednje građana, dakle, maksimalno smanjivanje koliko god je moguće plate i penzije, otpuštanje, privatizacija svega, stvaranje monopola, dakle, suštinsko i brojčano dokazivo povećanje nezaposlenosti, a fingirani podaci koji su novom metodologijom nametnuti građanima, povećanje svih poreza, povećanje zaduženja, rast svih cena, pad standarda. Dakle, to je ono što nama u Levici Srbije, a i u ostatku opozicije, bi trebalo smeta kod gospođe Brnabić, zato što je ona najbolji egzemplar, najbolji primer neoliberalne politike i žena koja suštinski želi da se nastavi ono što oni nazivaju reformama, dakle, podmazivanje masne guske koje se u Srbiji zovu banke. Te reforme obično najviše koštaju građane, odnosno isključivo po leđima građana. Tako je, isključivo po leđima građana, zato što oni doživljavaju ta filozofija, ta politika Vučića i njegovog režima je suštinski politika gurnimo sve na tržište i kulturu i zdravstvo i školstvo i penzionere i zaposlene u javnoj upravi, vojsku i policiju. Sve je pitanje tržišta i sve je trošak. Dakle, čovek i njegove potrebe su trošak. To je ono što nam najviše smeta, jedan katastrofalan zakon o radu. Dakle, nova vlada će imati maltene iste ministre koje je imala do sada, dakle, suštinski iste resore. Uveli su Ministarstvo za ekologiju koje su ranije odbijali dok sam ja bio, sećam se, šef poslaničke grupe, podnosili smo taj amandman, borili se da postoji Ministarstvo za ekologiju ili da se formira, kako mi u Levici predlažemo, agencija za ekologiju kao u Americi, koja bi imala imala bi jako velika ovlašćenja, mogla bi da zagađivače momentalno zatvori sa drastičnim kaznama, ali upravo, to oni nisu prihvatili tada. Upravo za zaštitu životne sredine će trebati dosta novca, u stvari najviše novca, u to treba da se uloži što se tiče ovih predpristupnih pregovora sa Evropskom unijom. To je ono što najviše košta. A gde su novci, tu su socijalisti. Dakle, to je neko staro pravilo. Dakle, zato je gospodin Trivan iz SPS-a na tom mestu. Još tri resora smo dobili, a kada su pravili, jeli, prethodnu vladu, odnosno i pre toga, su govorili o smanjenju resora kao vidu ušteda. A sada vidimo da to više ne važi. Pa dobro, mislim da je građanima, već i onima koji su glasali za Srpsku naprednu stranku, koje ja pozdravljam ovim putem i mislim da treba te naše građane ohrabriti da više ne glasaju za Srpsku naprednu stranku, već da glasaju za opoziciju, za Levicu Srbije, zbog toga što im se ništa loše neće desiti. Dakle, niko neće zadirati u njihova stečena prava, niko im neće smanjivati plate i penzije, niko ih neće otpuštati. Dakle, to je ono što mi hoćemo da uradimo, da ohrabrimo te ljude. Bez toga nema promjena u Srbiji. Mislim da je i njima jasno, dakle, da se vratim na vaše pitanje, da je ovaj režim i ova vlast nije ispunila ni jedno obećanje koje su dali. Ispunili su samo obećanje koje nisu dali, a to jest nisu dali građanima, ali su dali nekom drugom na zapadu, a to je da će napraviti briselski sporazum i suštinski omogućiti Kosovu da bude više nezavisno nego što je bilo. Doći ćemo do briselskog sporazuma jer ste se vi bavili Kosovom, pa ćemo doći i do toga. Ali me interesuje, pomenuli ste jednu stvar sada, fingirane podatke o nezaposlenosti, katastrofalan zakon o radu. Kako to, ako smo imali na čelu resora za rad i zapošljavanje jednog levičara, socijalistu. Predsjednik pokreta socijalista je praktično do danas, on je i danas aktuelni ministar za rad i zapošljavanje, gospodin Aleksandar Vulin. Jeste, gospodin Vulin je, pa znate šta, to je i zbog građana bitno, pošto znam da građane to mnogo ne interesuje, te ideološke podele i suštinski mnoge vlasti i ova i one pre su ih ubedili da to nije bitno, a bitno je. Zato što ako se niko ne razlikuje, onda su svi isti. Ako su svi isti, onda ajde nek ostane ovako kako jeste. Dakle, ta rečenica svi su isti najviše odgovara trenutnom stanju, kogoda je na vlasti. U ovom slučaju to je Vučić i njegova Srpska napredna stranka. Dakle, Vulin je lažni socijalista, lažni levičar.
kao što je Ivica Dačić lažni levičar i Pups je lažna levica i Rasim Ljajić je lažna levica zbog toga što su glasali za katastrofalan zakon o radu, zato što su glasali na vladi i u Skupštini za smanjenje plate i penzija, zato što su glasali za svaki aranžman sa MMF-om, dakle, i međunarodnim finansijskim institucijama. Prema tome, gospodin Vulin je levičar... Nastavit ćemo ovde kod lažnih i tačnih levičara. Imamo uključenje nekoga od gledalaca. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan, ja nisam levičar, ja sam desničar. Dobro. Šalica, ovo je bila šala, nisam ja, ne citadam jednoj grupi, hvala Bogu uvek. Nema veze, gospođo, šta god da ste, vi slobodno ovde možete da pitate. Samo da dam svoj komentar, neću jer ste više želudac od izbora do danas prekriče. Recite. Stalno takve ljage, takve osužbe, takve priče, ali najgore ovakva diktatura više ne može da se podnese. A zašto? Nemate pravo nigde. Vama kad policija uđe u kuću, vama je već presuđeno. A zašto kažete da je diktatura, gospođe? Ste vi imali neko negativno iskustvo? Naravno da jesam. Naravno, osuđena sam da platim 500 evra kaznu zato što me prijavila snaja od bivšeg šefa policije. Zato što je poslao policiju koja me je tukla u mom stanu i na stepeništu, a oni se svi skupili i gledali. A odakle zovete, gospođe? Iz Beograda. Zato Vučića lično poznajem iz nekih bivših dana. Ovo je sramota kako je obmanuo narod. Sramota. A jeste li... Ja neću više da živim u ovakvoj državi, ja sutra idem da tražim azil. Jeste li penzionerka, gospođo? Da. Nema mi da preživljavam, oni meni 500 evra mi i to ni kriva ni dužna. Da sam kriva, pa okej. A šta je u pitanju? Možete nešto da nam kažete o tom slučaju? Ja, znate šta je u pitanju? Žena je moćna. Ceo ovaj deo grada gde ja živim nije bitno, neću sada reći, možda ću vam nekad tamo reći kad bude druga emisija. Sve je po njenom, kontejneri su mi nagurali ispod terasu, ispod prozora, bacaju smeće, tretu prašinu. Što god ja progovorim, oni tužba. Što god ja dam primjer i kažem, a malo što to radiš, puno mi je terasa, prašine, ne mogu da izađem. Nisam izašao na terasu, da sednem kao čovek, da popijem kapu i da malo imam taj neki ugođaj. Plaća ženu koja dolazi da lasno svedoči, prošli put čak i to nije htjela da uradi, nego su kroz kasno provukli meni da ja njoj platim, da ona dođe da svedoči lažno, uopšte nije bila prisutna. Je li to pravda? Dobro, gospođo, ali šta sad, ne možemo da kažemo da je Vučić zbog toga kriv, zbog vaše svađe sa komšinicom. Zbog čega? Ne, nego zbog ovih miljenika kojima niko ništa ne sme da kaže. Dobro, hvala vam što... Nemojte molim da si vi da komentarišete sada, sad tak ne znam ni šta vi, na koju vi stranu navijate. Ne navijam ja, gospođe, na jednu stranu. Uključim vas da čujemo i vaše mišljenje. Jel imate možda neko pitanje za naše gosta? Halo? Jel imate, reko, možda neko pitanje za gosta? Za gosta imam pitanje. U stvari konstataciju. Nisam ga volao. Nije mi bio simpatičan. Doživljavala sam ga isto kao nekog diktatora i nekog ko nešto radi što ne ide u korist njegovog naroda. Sada vidim da je bolji od ovih 60.000 puta. Hvala. Molim. Hvala, gospođo, što nas gledate. Evo, to je jedna od stotine hiljada priča u Srbiji. Dakle, ljudi koji ne mogu da dođu do pravde. Dakle, osim nezaposlenosti i siromaštva, najveći problem Srbije je nedostatak pravde. Dakle, ova vlast je obećala da će se obračunati sa kriminalcima, kojih naravno je bilo i bit će ih u Srbiji, da će svi koji su oteli pare biti kažnjeni, da će novac biti vraćen građanima u budžet, ali nisu doneli zakon o poreklu imovine, a obećali su, neke su uhapsili na par meseci pa ih pustili, sećate se one priče o Kosmajcu i tako dalje. Ali ono da se vratimo na ministra, sada još aktuelnog ministra za socijalna boračka pitanja, gospodin Vulin je
vrlo interesantno vodio taj resor, zato što su ljudi korisnici socijalnih davanja suštinski dobijali manje. Mnogi su terani da rade u zamenu za dobijanje socijalne pomoći, po čemu smo prilično jedinstveni u Evropi. Dakle, vi za ono što mnogi su bolesni pa su morali da rade. To je čovek koji učestvovao u stvaranju zakona koji su omogućili izvršitelje da upadaju ljudima u kuće, da im otimaju imovinu. To je čovjek koji je omogućio da ova zemlja se maksimalno zaduži za 11 milijardi evra, da se nastavi rasprodaja svega i svačega, podmazivanje stranih investitora koji u zamenu daju mizerne minimalne plate, nedostatak sindikata. Vidite, povremeno, evo sada radnici u Kragujevcu se bune. Bilo je mnogo slučajeva, ali evo sada se i u Fijatu bune, koja je privatna kompanija, dakle, koja svojim radnicima daje mizerne plate, tere ih da rade apsolutno prekovremeno. Imamo onaj slučaj sa Jurom, ja stvarno ne znam. I Jura i mnogi drugi. Ako nam stvarno takvi investitori trebaju, ja stvarno ne znam. Pa ne, nama trebaju investitori. To je robovlasnički sistem. Ja to uvek kažem, tako je. Valjda ljudi imaju neka svoja prava, valjda ti radnici imaju neko pravo tamo. Ono što mi tražimo, i mi iz Levice Srbije, a voleo bih da i ostatak opozicije to podrži, to je da tražimo ona prava, ne plate, prava koja postoje u zemljama zapadne Evrope. Evo, to je neki minimum. Zašto radnici koji rade u Volkswagenovoj fabrici u Slovačkoj dobiju 1900 evra platu? Zato što su obustavili rad i napravili štrajk pre neki dan. Izborili su se da im plata bude minimalna. Dakle, ona rada, plata za ono osnovni rad, bez dodatnog rada, je 1900 evra. A njihov osnovni zahtev je bio zašto mi koji radimo isti posao, pod istim uslovima, sa istim proizvodom, sa istim kvalitetom, imamo manju platu nego naš kolega koji radi isto to u istoj fabrici, ali u Nemačkoj. Znači, mi ne tražimo u ovom trenutku, jer Srbija nije dovoljno razvijena, da imamo iste plate naši radnici, da imaju kao radnici u Nemačkoj, ali tražimo da imaju minimalnu prosečnu platu. I to je ono što je normalno. Evo, da neke normalne uslove, da imaju neke slobodne dane. Znate šta je tu problem? Zato što je to jedna kriminogena ekipa koja namešta tendere i bogati se. Naprednjaci su jedna nova vladajuća klasa u Srbiji koji su sve bogatiji. Oni nameštaju tendere svojim prijateljima u Srbiji. To svi znaju da su maltene sve pare nameštene da se otmu. Nema nikakvog utvrđivanja odgovornosti i pravde. Oni što su krali i dalje ili kradu, ili su sada u talu sa ovim vlastima. Dakle, ti ljudi kažu ovako, dajemo pare nas, građana, stranom investitoru. Sve te fabrike koje se otvaraju, to su fabrike izgrađene parama građana Srbije. Mi smo dali pare tim stranim investitorima, a istovremeno ne dajemo domaćim investitorima. To je prvi problem. Drugi problem, vi njemu date 20.000, 10.000 evra po radnom mestu. A on za uzvrat tom čovjeku da 25.000 dinara plata. I oljušti mu kožu. Oljušti mu kožu, radi preko vremena, nema pravo na sindikat, neki nose pelene. I onda mi kažemo, gospodine Vučiću, gospođo Brnabić, nije važno, vi sa vašom filozofijom pljačkanja ovog naroda, izvolite, kažite stranom investitoru, daćemo pare građana Srbije, ali za uzvrat dajte im minimalnu prosečnu platu, dajte im pravo na sindikat, dajte im prekovremeni rad. Ljudi rade po trgovinama, evo, pogledajte po Beogradu, ove trgovinske kuće. Pa to je katastrofa, to su mizerne plate za 12-14 sati rada. Ljudi u administraciji, svi se drže sad za stolice i pošteni ljudi, savjesni koji rade decenijama u administraciji, plaše se, sad će Brnabićka da ih izbaci napolje. Imamo još neko uključenje. A ono što sam hteo, samo izvinjavam se da kažem, jako je bitno da je to pokazatelj rada ove vlade, da ministar koji je vodio socijalu i boračka pitanja, Aleksandar Vulin, koji nikakve veze nema sa vojskom, jer vojsku nije odslužio i izbegao je služenje vojnog roka. Sad preuzima vojsku da postaje ministar odbrana koji je bio vozač Srpske napredne stranke, gospođe Tabaković, sada preuzima socijalna pitanja. To vam pokazuje šta je ova vlast. Oni se rugaju građanima Srbije. Oni kažu može bilo šta. Uopšte nije bitno. Dobili smo 56% je dobio Vučić na izborima za predsjednika, dakle, mi možemo da radimo šta god hoćemo, da uništavamo pravnu državu, da uništavamo institucije, da kontrolišemo skoro sve medije i onda kažu građani Srbije, izvinite, mi smo dobili većinu. Pa koji je to bezobrazluk? To što si dobio većinu ne znači da možeš da radiš šta hoćeš i dokle hoćeš. Možeš samo do jednog momenta, a taj moment se približava. Izvolite, u programu ste. Halo, dobar dan. Dobar dan. Gospodine Semiću, sad da vam kaže hvala vam što ste doveli gospodina Borka, zato što meni stranka nijedna nije draga, ali on meni izuzetno drag čovjek. Mi smo bili na tamo na
kada je on bio na onim protestima na Kosovu, pošto sam ja poreklom sa Kosova, i pošto mi je danas mnogo tužan dan, jer ja više ne mogu da odem na Gazivestan, na koji sam išla kao učenik, đak, gde su nas vodili profesori, a gospodin Stefanović je u Briselu doživljavao nervne slomove, to znam, to sam gledala, imala sam priliku da vidim i da saznam kako se on tamo borio. Znači, jeste se borio stvarno ono od srca. Ja samo hoću da kažem da postavit ću njemu direktno pitanje. A inače, ono što Vučić je radikal u duši, ono što on radi sa onim fotografijama, pokazuje fotografije ljudi koji su bili na procesu, to je strašno. Ima ministra policije koji je nepismen čovjek, koji ide, svaki samoglasnik i suglasnik preskoči makar pet u reči. Oni uvek vrši inverziju reči. Ne možete vi njima da postavite pitanje kad ga oni izokrene. To su radikali, to je Šešeljeva škola. E sada, inače primitivizam, gospodine Femić, ovo nije bilo nikada. Primitivizam od recimo Pinka koji nekoga naziva driptem, on je sam kilipter, pa do recimo predsjednik države koji znači na otvaranju spomenika Švabama pred nemačkim ambasadorom kaže ja sam pobedio, njih 10 bilo protiv mene. A to mesto, pa to je nekako mesto gde je tužno, gde je nesrećno, neka naša sudbina zla i šta znam. Znači ne mogu da verujem, a ne samo nego svi oni, ali on nema potrebe baš on da kaže svima budalo, kretenu, idiote, pravite se blesavi. To mi nikada neće biti jasno stvarno. E, sad da vam kažem, htela sam da pitam Borka, ja znam šta je dok je on stigao sa briselskim sporazumima, možda su oni na zapadu, oni kod Merkelove su potpuno izgubili sve kada je Tadić rekao ne, neću da dam sever. Sada je sever Kosovo u institucijama Republike Kosovo. Pa hoću da pitam Borka, pošto ovaj narod veruje Vučiću toliko, evo sad će Vučić da ide na pregovore ko mora predsjednik, ne razume se Ana, šta ona to zna, ona ne može to. Da nam kaže šta je sve uradio Vučić. Evo, oni nisu valjali, stvarno, ja nisam bilo zadovoljan sa Demokratskom strankom. I još nešto, ako mi ovako ekonomski budemo išli napred, za 200 godina će nam biti bolje. Za 200 godina, znači pre ne. Hvala vam. Dobro, i za 200 godina. Hvala, gospođo. Nevjerovatno nesreća što nisam u mom zavičaju. Hvala što nas gledate. Hvala. Evo, baš možemo da nastavimo ovu priču u vezi sa Kosovom. Bio je prošla nedelje kolega, urednik informativne rubrike ovde na našoj televiziji, gospodin Miloš Stojković, i sada on je imao primetbu jednu. On je protivnik briselskog sporazuma, ali on tvrdi da je do toga dovela Demokratska stranka, jer su pregovori iz Ujedinjenih nacija prebačeni na teren Evropske unije, a mi smo u Ujedinjenim nacijama imali Kinu i Rusiju koje su mogle da vetiraju neke stvari. Da li je i koliko je to tačna konstatacija? To je jedna stara teza koja se vuče još od preizbora 2012. Ja bih voleo da je tako. Dakle, prvo, Ujedinjenim nacijama, da objasnimo, kako Vučić kaže, da objasnimo da građani razumeju kako on to kaže, a građani odlično razumeju šta se dešava u ovoj zemlji. Dakle, Ujedinjenim nacijama, da biste dobili mogućnost da nešto bude stavljeno na dnevni red, ono mora da bude, da prođe proces konsenzusa, to jest moraju svi da se slože u Savetu bezbednosti, dakle i Britanci, i Francuzi, i Amerikanci sa Rusima i Kinezima. U slučaju Kosova i pitanja Kosova u Ujedinjenim nacijama, oni se nikad ne bi složili. I to znate. Dakle, ne može ni jedna rezolucija, ni jedan dokument, ni jedno saopštenje da prođe Savet bezbednosti da neko u samom procesu pravljenja dnevnog reda ne blokira donošenje takve odluke. Dakle, mi možda ne bismo ni ušli u pregovore. Ma ne bismo uopšte došli na dnevni red. Zato što dnevni red, se ponavljam, utvrđuje tako što pet sila koje imaju veto odobravaju tačke dnevnog reda. I onda Amerikanci, Britanci i Francuzi kažu ne dolazi u obzir kako Kosovo, to je rešeno. Nema šta mi da stavljamo Kosovo... Proglasili nezavisnost, šta će nam ujediniti? Znači, kao što građani znaju, Amerikancima, Britancima i Francuzima u Savetu bezbednosti nisu potrebne Ujedinjene nacije. Zato što je Kosovo jednostrano proglasilo nezavisnost, danas je Vidovdan, veliki praznik srpskog naroda, i treba se podsjetiti da su oni to radili jednostrano. Dakle, i oni su ih, naravno, kao što svaka država ima pravo da nekog prizna ili ne prizna, oni su priznali nezavisnost Kosova. I za njih je to rešeno pitanje. I oni nikada neće dozvoliti i niti bi dozvolili. Ja sećam, naprednjaci su obećavali
dok su bili opozicija, ja sam tad vodio pregovore s Prištinom, da će oni vratiti proces Ujedinjene nacije. Ja ponavljam zbog građana. Građani lažu vas, to je nemoguće. To je najveća glupost. Nemoguće i nisu vratili do sada. Pa nisu vratili. Ali evo da vidim, vi kažete da ste vi vodili pregovore. Vi ste tada bili pomoćnik ministra spoljnih poslova. Ne, ja sam bio politički direktor i šef kabineta ministra. Dakle, politički direktor ministarstva, da. I šef kabineta ministra. Jeste. U redu. Dakle, pregovori su bili na tom nivou. Mi ćemo sada izgleda da vidimo predsjednika koji će da pregovara sa drugim predsjednikom. Zar to nije de facto onda, kako da kažem, priznanje ovaj, pa vidite, neke države? To je lepo što treba uvek građane podsjetiti šta se dešavalo i šta su obećavali. Jer tada nisu premijeri pregovarali. Ma, naravno, to su bili tehnički pregovori. Ja sam bio tehničko lice, ja čak nisam bio osoba u kapacitetu da ga postavlja vlada, tipa pomoćnik ministra ili državni sekretar. Ja sam čak bio niže od toga, formacijski, jer moje mesto, politički direktor, je mesto u ministarstvu, u sistematizaciji, jer sam ja bio profesionalni diplomata koji je zaposlen na konkursu, ne političkim vezama. Dakle, pre nego što sam ušao u politiku, sam se zaposlio na konkursu, javnom konkursu, bio sam među najboljima tamo, na šta sam ponosan, u ministarstvu spoljnih poslova. Dakle, namerno smo to uradili. Nismo želeli da o Kosovu pregovaraju premijeri i predsjednici, jer smo tada smatrali, a sad vidim da to nikome nije važno, više. Evo, Tači je pozvao Vučića i čestitao mu je. Tako je, sad je to potpuno normalno, a setite se šta su Nikolić i Vučić govorili, da se Tadić sreo na nekom aerodromu u Skoplju, u Magli, pa se rukovao sa Tačijem. Bilo je nešto posle Kroacija samita u Dubrovniku, da se Tadić tada sreo isto sa nekim i to je bilo katastrofa. A sada je Hašim Tači, a bit će i Ramuš Haradinaj ako bude premijer, to da kažem zbog građana, oni su postali normalni, redovni sagovornici ove vlasti. A setimo se šta su govorili. Govorili su da će da ponište sve moje sporazume. To je Toma Nikolić rekao u Kosovskoj Mitrovici. Sporazume onog izdajnika Borka Stefanovića sve ćemo poništiti, tako mi Bog pomogao. Rekao Tomislav Nikolić u Kosovskoj Mitrovici. Pobedio izbore i usvojili sve moje sporazume u Skupštini Srbije, zajedno s Briselskim sporazumom. Inače, ti sporazumi moji nisu moji, već vlade Srbije, jer je Ivica Dačić potpisao te sporazume. Ivica Dačić je potpisnik svakog sporazuma koji je vodio pregovarački tim vlade Srbije koji sam ja vodio. Jer formalno vlada je odobravala, svi su predstavljeni Skupštini, svi su predstavljeni javnosti, ništa nismo krili. Ma kako bilo nepopularno i gadno. A ovi sada ništa ne predstavljaju, ni javnosti, u Skupštini su doneli Briselski sporazum. Predstavljaju, ali rekli, na drugačiji način, kroz njihove medije, kad je, propuste. Rekli su da je zajednica srpskih opština okosnica prava i opstanka Srba na Kosovo i Metohiji. Slažem se. Gde je zajednica srpskih opština? Nema. 4 godine. To je u stvari bio ključni zalogaj koji su progutali birači i građani da, u kaže, Briselskom sporazumu. Kaže Vučić, za to su krivi Albanci. Kada smo mi pravili onih 7 sporazuma, za koje smatram, iako su tehničkog karaktera, da ni na jedan način nisu okrnjili suverenitet Republike Srbije. Baš zato što smo pregovarali o nečemu što su oni tad govorili, to su sitne stvari, to su gluposti, pregovarajte o statusu. Pa evo, pregovarajte o statusu. Kako Vučić misli da pregovara o statusu sa Tačijem? Kada mu Vučić kaže, vi niste nezavisni, a Tači kaže, umalo da kažem Tačić, a Tači kaže, jesmo, mi smo nezavisna država. Ali čim sednu predsjednik, ako se podigne na nivo predsjednika, ako sedne preko puta njega drugi čovjek u rangu predsjednika. Mnogi ljudi bi rekli da je to de facto priznanje nezavisnosti Kosova. Dakle, vi kad sednu 2 predsjednika nosioca suvereniteta, 2 simbola države, 2 najviša inokosna organa vlasti u jednoj državi, naravno uz predsjednika Skupštine i predsjednika Ustavnog suda, vi imate tu situaciju da oni se rukuju i kažu, znaš šta, ajde da vidimo šta, šta da vidimo. Zašto niste formirali zajednicu srpskih opština? Zašto je Dačićeva i Vučićeva vlast ukinula srpske tablice na Kosovu? Tako što sada mora da se prelepljuje srpska trobojka i grb kad se ulazi na Kosovo i Metohiju, bez obzira odakle ste. I one institucije koje su nazivane, pazite, paralelnim, one su također ubijene. To je Đurić 5-0, Marko, koji je uspeo da ojača carinski sistem, da se lepe nalepnice na naš ponosni grb i zastavu, kad se ulazi na našu pokrajinu, Kosovo i Metohiju, da su ukinuli sve srpske institucije na Kosovo i Metohiji, neke su opstale u nekom nedefinisanom statusu, ali su ukinuli opštine, ukinuli sudove i ukinuli tužila. To su kosovski sudovi, kosovske opštine i kosovska tužila. U kosovskom sistemu funkcionišu. Koji rade pod grbom i zastavom Kosova. Kosovski zakoni važe na severu Kosova i Metohije. Nisam ja taj koji se toga stidi.
Oni se toga stide. Oni ne smeju da kažu građanima, jer znaju da će ljuta rodbina, ljuta tazbina da dođe po miraz. Znaju da oni kojima su obećavali, koje su lagali, da će da vrate, mi ćemo to na višem nivou, pa evo na višem nivou. 5 godina pregovarate, niste se mrdnuli sa tačke. Imamo uključenje nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Otišao je gledalac, dobro, možemo da nastavimo. Znači, mislim da je kosovska politika uvek teška. Da kogod pregovara Kosovo, ja neću te ljude napadam zato što znam šta su oni radili u ono vreme. Dakle, hoću da kažem da građani treba da znaju. Prvo, da kriju mnogo toga. Drugo, da su neiskreni. Treće, da su nestručni. Četvrto, da pokušavaju preko Kosova i Metohije da reše i pitanje evropskih integracija, a onu vlast optuživali za to. Ja nisam u Demokratskoj stranci od decembra 2015. godine. To moram da kažem zbog gledalaca. Mi imamo novu stranku, zove se Levica Srbije. Pokret Levica Srbije, ponosni smo na to. Na sledećim izborima ćemo ući u Gradsku skupštinu i u Skupštinu Srbije. I građani tražimo i molimo da nas građani podrže u toj borbi, jer je to nova opozicija i nov program, nova politika. Otišao sam iz Demokratske stranke, više nije imala ni program, ni politiku, ni adekvatne kadrove koji nisu kompromitovani da bi to... Oni nisu hteli da se menjaju i zbog toga sam morao da odem. Ali hoću da kažem da cijela opozicija, ovako razdrobljena, mala, posvađana sa puno liderčića i svega ostalog, je u svakom smislu bolja od ove vlasti. Bez obzira što su sada slabi, što je cijela opozicija slaba, naše vreme dolazi. Dakle, vidi se da je ova vlast nestručna, da je nekompetentna, da je korumpirana, da je kriminalizovana, da je autokratska, da hoće da kontroliše sve tokove života. Nije sad više pitanje ni medije. Danas u Srbiji, poštovani gledaoci, u velikim delovima Srbije, govorimo o celoj Srbiji van Beograda, postoje mnoga mesta gde vi ne možete da jedete ako niste pri vladajućoj stranci. Dakle, ili ste vezani za njih članstvom, ili znaju da ste njihov agitator, da glasate za njih, da ste aktivista, ili da biste imali posao za svoj STR, da biste imali zaposlenje u Domu zdravlja ili Elektroprivredi, vi morate biti član Srpske napredne stranke. Ljudi na kopovima rade, na spiskovima kao za stan 80. godina. Hvala, nastavit ćemo, samo da nam ne ode i ovaj gledalac. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Prvo, izuzetno poštovanje gospodinu Stefanoviću. Meni je bilo zadovoljstvo skupštini slušati njega i gospodina Pavićevića. Hvala. I uvijek sam se pitala kako neki tako pametni ljudi i čije ideje su vrlo prihvatljive ne mogu da se slože. Primjera radi oni dvojica, ima i tu možda bi se našlo još. A bio je gost Balša Božović, pa sam njemu htjela da postavim pitanje, nisam sigla da se uključim, kako misli da reformiše jača stranku i povrati povjerenje, ako recimo Borko Stefanović, pa sam htjela taj primjer, nije podoban njima. Ili nisu oni podobni Borku Stefanoviću? Ne znam, ja mislim da je Borko Stefanović jedna jača strana te stranke bila. I vreme Đinđića, tada sam učlanila se u Demokratsku stranku, to je jedina stranka čiji sam ja član postala, glasala po inerciji za Tadića sljedeći put i gotovo 10 godina kasnije nisam izlazila na izbore. Sada jesam i žao mi je, htjela sam gospodina Stefanovića. Meni je izuzetno žao što nisam mogla da glasam za njega, zato što je on za eurointegracije. A meni Evropa više nije tako privlačna kao što je bila, sve se promijenilo, kompleksna je problemima i baš nisam za ovakvu Evropu, apsolutno nisam. I to je jedino, i veoma mi je žao, i ako u tom nastavi sa takvim programom, a tako kvalitetan kadar i kvalitetna javna ličnost, izuzetno mi je željen da ne mogu da glasam, jednostavno za mnogo lošije, ali za ove koji zastupaju eurointegracije sigurno neće. Tu su i euro i atlantske integracije, po meni samo tu treba kukosti, krstiti, tačka. Toliko i puno pozdrava i želim sve najbolje i vama i voditelju, a Borku Stefanoviću posebno. Pozdravljam vas. Hvala što nas gledate. Evo, imate još simpatizera. Da, ja se zahvaljujem gospođi i mislim da...
možda nije pratila dovoljno, što je ne krivim, jer dosta, mislim, kao i druge opozicione stranke, mi možda i više, jer nas je napaladala i opozicija i vlast podjednako. Dakle, nismo imali prostora u medijima. Ono što smo mi smo stranka koja se otvoreno zalaže za to da Srbija nikad ne uđe u NATO. Dakle, mi smo tvrdo protiv članstva Srbije u NATO paktu. Što se tiče evropskih integracija, mi smo i prva stranka opozicija, a da ne pripada desnici, koja je počela otvoreno da govori o greškama Evropske unije. I ja bih rekao da je Levica Srbije više eurorealistična stranka nego eurofanatična, zato što mi jesmo za članstvo u Evropskoj uniji sa željom da i Evropska unija bude drugačija i da mi tamo budemo ravnopravan faktor, a ne da budemo deo nekog trećerazrednog kluba, kako se sad planira, da imate Evropsku uniju prvog reda, Evropsku uniju drugog, ne znam, ili trećeg reda. Mediteranski pojas i tako dalje, mi smo protiv toga. Smatramo da Evropa mora da bude pre svega tvrđava socijalnih prava, tvrđava solidarnosti, tvrđava jednakosti i da ona kao takva brani tekovine evropske civilizacije. Dakle, ono što se omogućava ljudima da žive dobro i da žive lepo i da žive slobodno. Dakle, ovo sada nije takva Evropska unija. Evropska unija je sada, naravno, u velikim problemima. Ona je birokratizowana, ona je u mnogo čemu korumpirana, ona uslovljava ulazak Srbije u Evropsku uniju već godinama, a sada to već dobija apsurdne obrise zbog toga što oni sami kažu da ne planiraju nova proširenja već neki duži period, što nas dovodi u vrlo nezgodnu situaciju da opada euroentuzijazam. Istovremeno podržavaju autokratske poteze ove vlasti i to na sav glas. I onda naravno ljudi kažu, izvini, ovaj Sebastian Kurz ili ne znam Johannes Hahn ili gospođa Mogherini, oni podržavaju Aleksandra Vučića maltene svaki dan, pa a Vučić meni smanjuje platu i penziju, Vučić meni guši slobode, ukida medije, stavlja pod kontrolu sve institucije, zadužuje se, živimo sve gore, sve veća nezaposlenost, osim ako nemaš člansku kartu vladajuće stranke. Znači, što bi ja bio za Evropsku uniju kad oni njega vole? I zato opada euroentuzijazam. I sad njima, pazite, njima nije jasno što se to dešava. Sad ja, pošto razgovaram s nekim ambasadorima, sad se oni ljute. I kažu kao, zašto su Srbi sada toliko... Imamo utisak da je porasto evroskepticizam. Pa zato što podržavate ovaj režim na jedan otvoren način, a građani osete da im nije dobro pod ovim režimom. Nemam ja ništa lično protiv Vučića, razumete? Ja prosto mislim da... Ali od tolikog suficita ja mislim da je njegova, njegova politika je katastrofalna. On ali ima imamo pogrešnu... uključenje iz skladova da vidimo ovaj šta dobro tamo rade naši gledalci, građani. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ode Kladovo, pozdravljam vas i gospodina Borka. Pozdravi iz studija za vas. Dobar dan. I samo da vam kažem, jedina televizija koja može gledalci da se jave, da se požale, pohvale, vi Bela Mi Niška televizija, koji mogu samo tako nešto da kaže, a ja bih rekla u vezi gospodina Vučića, zaboravio je da je skidao tablu gospodina Zorana Đinđića i lepio je Mladića. On je to sve zaboravio, sad je neki on meni demokrata koji baš nešto ne znam kakav je on to demokrata ako je meni skinuo penziju, ako neko radi 35 godina ima 13.600 penziju, a sada će onda kaže ili još nešto koje veoma me peče, akciza na struju, to nigde u svetu nema. Ipak sam ja se zaposlila 69. godine gde sam radila u Nišu, gde sam zarađivala i mogla pristojno da živim i da se udam i da steknem porodicu i unuke i unučići i sve to i stan i sve. A sada mi smo jedni slepci. I gospodine Borko, ja bih vas zamolila da što više budete angažovani u toj skupštini, samo vas isključuju, šta da radimo mi? To je jasno. Jel imate možda pitanje neko za goste? Pa nemam neko pitanje, ali bi malo morala opozicija malo energičnija da bude. Eto, baš to bih htela da kažem i da mu preporučim da malo više energični nego doduše oni isključuje Maja Gojković kao po običaj, ona to sve isključuje i tako, znači niko nije u pravu, svi oni su u pravu, a bili su najgori, znamo koji su to radikali, samo presvučeni sad malo pliša, a bili su onda u Vukovu, u Košu, a sad su plišeno malo kao bolje. Ali hvala vam gospođo, hvala što nas gledate. Prijatno, doviđenja. Evo čujemo i pohvale na vaš račun, čujemo kritike na račun vlasti, ali evo recimo na početku ovog našeg današnjeg druženja ste
rekli da su fingirani podaci o nezaposlenosti. Kako? Ako mi čujemo da je nezaposlenost danas ovde 13%, je li? Ma da, bit će i 9%. Da. Kako? Ajde objasnite vi nama, evo ni meni nije jasno, kako kažete da su fingirani podaci? Nekada ste drugačije, je li, računala nezaposlenost ili u čemu je tu stvar? Pa stvar je u tome što ranije se računala zaposlenost na način da vi zaista ne radite. Dakle, da se prijavljujete u Zavod za zapošljavanje i da oni vas vode na evidenciji i povremeno nam nude neke poslove. Najčešće je to bilo neuspešno. Dakle, Zavod za zapošljavanje se pokazao kao nedovoljno efikasan, podložan stranačkoj kontroli, izvlačenju para i sve ostalo. Znate šta se dešavalo? Sad je to već dobilo apsurdne oblike. Dakle, ovo sada uopšte ne funkcioniše, zato što je Zavod za zapošljavanje danas Srpska napredna stranka. Dakle, građani to znaju, ja samo potvrđujem ono što oni misle. Ako hoćete da se zaposlite, vi odete u lokalni odbor SNS-a. Recimo, evo, gospođa iz Kladova se javila, ili da, nisam siguran. Iz Kladova. Ona, ako hoće da se zaposli, ili njena ćerka, ili sin, ili kogod, ili zet, ili neko, on ode lepo u SNS, dobije knjižicu, oni ga stave na spisak u opštinski i gradski odbor iz SNS-a, imaju spiskove koji su stotinama hiljada imena ispunjeni. I ljudi tu čekaju da dobiju najčešće takozvane privremene i povremene poslove. To su poslovi koji se dobije na ugovor, radite mesec dana, dva i onda vam otkažu ugovor, onda zaposle sledećeg sa tog spiska. I 750.000 članova Srpske napredne stranke, koji inače nisu bili dovoljno dobri Vučiću da neko od njih bude premijer, nego izabrao gospođu Brnabić, koja nema veze sa SNS-om formalno, ali ona jeste eksponent njihove politike, što će se i pokazati. Dakle, 750.000 članova ti nisu dovoljno dobri, ali oni, većina tih ljudi želi posao. Jer u Srbiji vlada beda i nezaposlenost. I ti ljudi čekaju i žive u nadi da će oni nekako doći do tog zaposlenja, jer jedino preko SNS-a mogu, i to naravno u javnom sektoru, najčešće. Ali su sada počeli i u privatnom sektoru. Sad ne možete, ako ste istaknuti opozicionar, ne možete naći posao ni u privatnom sektoru. Zato što vlasnici privatnih firmi se plaše da vas zaposle. Jer je to, znaju da znači inspekcija, progon i tako dalje. E sad, šta su oni uradili? Oni su promenili metodologiju Zavoda za zapošljavanje u tom smislu da ako vi imate u toku meseca jedan dan radnog angažovanja, vi automatski niste više na spisku nezaposlenih. Znači, ako odete... Dakle, otišli ste ispred Vuka... Nekome kosite travu, recimo. Ili odete, berete voće, malinu, na primjer. Berete malinu jedan dan, dva dana, vi ste skinuti sa Zavoda za evidencije nezaposlenih. Dakle, oni su na taj način smanjili realno nezaposlenost za nekih 7-8%, koka je u Srbiji sigurno preko 25%. Znači, u toj situaciji mi jesmo zemlja sa najvišim stepenom nezaposlenih u Evropi. Prvaci sveta smo po odlivu mozgova, znači samo prošle godine preko 60.000 ljudi je otišlo iz Srbije, mahom mladih, nezaposlenih ljudi, jer nisu mogli da dobiju posao, a i kad ga dobiju, to je kratkoročno i to je za mizerne pare. To su problemi koje mi moramo rešiti. To je ono što Levica Srbije hoće da rešava, ne ove priče, ne znam, o velikoj politici, da li ćemo mi ovamo ili onamo. A kako biste vi pomogli, recimo, radnicima? Evo, slušamo razna iskustva, razne priče ljudi. Ljudi se trude da dobiju posao, a kada dobiju posao, onda su spremni na sve samo da zadrže taj posao. Tako je. Imamo primere nekih, čitali smo u medijima kako se radi u Juri, da su to minimalne plate, da su uslovi neizdrživi, da ljudi bukvalno moraju da stoje ceo dan na traci, da ne mogu u WC. Da li je to preterano ili ne, kažem, sve smo to čitali. Na koji način biste vi mogli da pomognete građanima? Pa pre svega moramo promeniti zakon o radu, koji je katastrofalan. Najgori u Evropi zakon o radu. Zašto? Zato što isključivo izlazi u susret poslodavcu, ne radniku. Druga stvar, ako hoćete da date donaciju iz budžeta, subvenciju stranom investitoru, što je u redu, recimo 10.000 evra po radnom mestu, onda taj strani investitor za uzvrat mora tom radniku da da minimalnu prosečnu platu u Srbiji. Mora da mu da pravo na prekovremeni plaćen rad, mora da mu da pravo na bolovanje i pravo na sindikalno organizovanje. To sada ništa nema. Dakle, vrlo jednostavno. Hoćeš pare? Naše pare. Dakle, to su naše fabrike, naši ljudi su ih izgradili. Nisu to strani, znate, oni donesu one za kablove, one postrojenja, one instalacije, onda tu žene
naše zaposlene, recimo u Nišu ili Vranju ili Leskovcu, oni razlače te kablove, oni potroše pare koje je ova vlast dala njima kao subvenciju i kad potroše te pare, to su milione evra, oni pokupe te panele i odu. I mi smo dali pare ni za šta, da bi neki ljudi radili kratko vreme. Imate niz horor primera, zaista katastrofalnih primera. Imate primere u Vladičinom Hanu, gde Vučić se hvali kako je došla bugarska ili turska investicija, da se oni ljudi tamo imaju 20 zaposlenih, prave sir bazira na ovom biljnom ulju, palminom ulju. Okolo sve... U Srbiji... Da, palmin. Okolo mlekare sve otišle dođevala. Razumete, nema... A palme cvetaju ovde po Srbiji, da. A palme cvetaju, a plus je to što je po zdravlje. Mislim, da ne pričamo o tome. Znači, toga imate koliko hoćete. Takvih primera treba demaskirati investicije ove vlasti. To je jedna ljuštura, otprilike šminka. Jer oni se hvale onim što suštinski često ne postoji i onim što služi čisto za marketing. Tako i ova vlada. Oni su rekli da će, kad su dolazili na vlast, malo pre gospođa rekla, da će struja da pojeftini za 20% čim dođemo na vlast. Citiram gospođu Zoranu Mihajlović, potpredsjednicu Srpske napredne stranke. Kad dođemo na vlast u roku od mjesec dana, struja će biti jeftinija za 20%. Danas je struja skuplja 12%, uveli su taksu, to jest taksizu na električnu energiju, što jeste jedinstven slučaj. Rekli su da će imati ministarstvo od 15, 16 do 18 ministarstva. A sada imamo 21 resor. Tako 21 ministra. Tako je. Imamo i uključenje, još jedno. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Želim prvo da pozdravim vas i vašu emisiju i televiziju, jedinu televiziju, mislim možda ima nekih lokalnih televizija za koje mi ne znam iz Beograda, jedina televizija na kojoj može da se čuje neko drugo mišljenje, ali o tom su već mnogi dosta toga rekli. Ja sam inače iz Beograda, tu sam i rođen i živim. Odrastao sam u vreme komunizma, pa kasnije socijalizma i tako dalje. Ja sam veliki poštovalac levice. Mi do sada nismo imali levicu, otkad je SPS posle onih događanja 2000. godine. Znamo šta se sve s njima događa, to više nije levičarska partija, definitivno. Ja sam baš hteo gospodinu Borku da kažem nešto u vezi tog zakona o radu katastrofalnog, znači robovlasničkog i tako dalje, tako dalje. Da više malo potenciraju tu temu, a ne Kosovo, ja po meni je Kosovo i po većini ljudi s kojima ja razgovaram, Kosovo je izgubljeno. Znači jedino što može da se vidi, to je sever, to je Kosovo i tako dalje, ali znači da se više pažnje obrati na ono što muči ljude, zaposlene ljude i nezaposlene. A zaposlene muči šta? Nemaju prava nikakva, znači to je, ja ne znam, ljudi produžavaju im se ugovori na mjesec dana, neograničeno, što je katastrofa, ja ne znam da to negde u Evropi ima. Tako je, tako je. Da li ima negde u svetu da se ljudima na mjesec dana bezgranično produžava ugovor ili se ne produžava? Da li to negde ima? Evo ja pitam gospodina Borka, da li? Nema. Ja sam bio u Nemačkoj, bio sam u Austriji, ja to nigde nisam čuo. Imam ja u porodici takav slučaj, gospodine, ali dobro, to je još Srbija. To je drugi. Da, da. Dobro, ništa, eto. Na svaka dva meseca čestitamo tako, jedni drugom. Želim samo da mu predložim da više idu po velikim fabrikama, privatnim fabrikama, gde je više zaposlenih i da ljude upoznaju sa svojim programom i da ljudima obećaju da će oboriti taj zakon o radu. Takozvani zakon o radu, to je zakon o privatnicima, o onima što drže te fabrike. Eto, veliki pozdrav, sad samo da kažem na kraju, pojavila se levica za koju ću ja da glasam, do sada levice nije bilo i tako. Dobro, Demokratska stranka je bila, ali eto, eto. Hvala i pozdrav svima. Hvala što se javljate. Hvala. Pa eto, to je još jedan od primjera, samo kratko. Bole mi, ako dođete još jednom, vi ćete dosta da skupite ovih glasača. Pa dobro, meni je drago da sam na gledanoj televiziji, a pre svega slobodnoj televiziji gde može da se kaže stav. Ali dobro, nismo mogli do sada da čujemo stvarno ove levičarske ideje na ovakav način. Dakle, bez nekih ideoloških floskula, nego da mi čujemo borba za prava radnika, konkretna borba za prava radnika. I morat ćete da dođete još jednom. Evo, ja sad obećavam da ću da vas pozovem, jer ima ovde dosta ljudi koji su penzioneri, koji su zaradili svoje penzije, gledaju nas i nezaposleni radnici, svi mi imamo iste probleme. Moram zbog građana, zbog gledalaca da objasnim. Dakle, nije stvar terminologije. Pa ako hoćete, nije stvar ni strogog definisanja ideologije. Znači, uopšte nas
mi se borimo za sve građane koji žive od svog rada ili žele da žive od svog rada. Dakle, i one koji su nezaposleni i oni koji su zaposleni. I oni koji rade u administraciji, i penzionere, i poljoprivrednike, i omladinu, koja je u katastrofalno lošem stanju zato što nemaju nikakvu perspektivu. Naša omladina danas u mnogo većoj meri nego ranije, što nije nikakva uteha, želi da ode u inostranstvo i da se tamo zaposli. To se isto dešava u Bosni i Hercegovini, u Makedoniji, u Hrvatskoj masovno. Cela Slavonija se ispraznila. Eto, Hrvatska, zašto? Koja je članica EU? Pa zato što su plate nikakve, mogućnost da se zaposlite bez stranačke knjižice je nula. Dakle, vi u takvoj situaciji, to je ono za šta se bori Levica, protiv čega se bori Levica Srbije. Mi hoćemo jedan potpuno drugačiji ekonomski socijalni model. Mi hoćemo da država, tamo gde je opravdano i gde će doneti profit, se involvira direktno u privrednu aktivnost. Dakle, uključenje države u privredu, bez čega, po nama, nema izlaska iz ovog začaranog kruga. Zašto? Zato što ako mi kažemo sve je tržište, i kultura je tržište, i zdravstvo, i školstvo, to je ono što Vučićeva vlast radi. Dakle, to znači da će naši nastavnici, profesori, lekari, možda za nekih 2 godine imati platu od 50 do 100 evra. Zato što to tržište nalaže, da je rad što jeftiniji, a da je čovek onda, i ljudsko dostojanstvo ne bitno. Da nam bude i kakva je osnova, je li za dalje? Pa za naprednjake nije ni bitno, jer mnogi od njihovih visokih funkcionera su kupili diplome ili falsifikovali doktorate, tako da njima uopšte nije važno pitanje obrazovanja. Bez obrazovanja kvalitetnog. Mi se zalažemo da srednja škola bude obavezna. Dakle, da svako svoje dete mora da pošalje u srednju školu. Time ćemo podići nivo, obrazovni nivo nacije, time ćemo ojačati svoju državu i time će građani imati mogućnost da se duže školuju besplatno i da se besplatno leče, za šta se mi borimo, da se ne prodaju veliki profitabilni javni sistemi kao Telekom, kao EPS. Mi se borimo protiv prodaje, protiv privatizacije tih velikih sistema. Mi se borimo za poljoprivrednika koji će moći da žive, za administraciju, za naše ljude koji kvalitetno rade, koje sad hoće da isteraju na ulicu. Oni će naše ljude, pazite, naša administracija, jedna od fama posle 5. oktobra, da imamo preglomaznu administraciju. Da li znate da svi u Evropskoj uniji, sve države članice Evropskoj unije imaju u smislu odnosa između broja zaposlenih u administraciji i broja stanovnika, imaju mnogo više, 20 do 30% više zaposlenih u javnoj administraciji od nas. Da su najprofitabilnije firme u Nemačkoj, u Francuskoj, državne firme. Najprofitabilnije koje rade, naravno, sa dobro plaćenim menadžmentom koji nije stranački. Bez stranačkih para koje se daju stranačkim drugarima. A nama su te javna preduzeća kao partijske kasice prasice. I mesto špali za zapošljavanje. I tamo guraš svoje kadrove koji su bili kvalitet. To su radile sve vlasti. Jedan od razloga zašto sam i otišao iz Demokratske stranke je i to što nisu hteli da se suoče sa greškama iz prošlosti. Nego uporno kao građani nema veze. Važno je da smo mi bolji od ovih u istoj politici. Ne možete, to je teza Levice Srbije i moja lično, ne možete rušiti ovu vlast. Tako što ćete reći, mi ćemo da radimo isto što i Vučić, samo stručnije, lepše, u rukavicama ćemo da udavimo ovu zemlju i njenu budućnost. To smo već gledali. Dakle, zašto bi ljudi glasali za Demokratsku stranku ili Dosta je bilo ili za Levicu Srbije? Koji će da kažu, mi ćemo da budemo bolji Evropljani od Vučića. Pa nećemo biti bolji. Mi ćemo da zapošljavamo naše glasače. Tačno, mi ćemo naše, on će njihove. Znači, to je potpuna besmislica i glupost. Moramo se boriti za čoveka. Za nas je čovek u centru našeg političkog delovanja i pravda. Mi obećavamo i kažemo građanima, donećemo zakon o poreklu imovine. Donećemo zakon o specijalnom tužilaštvu, kao što postoji u Rumuniji. Napravit ćemo od ove zemlje zemlju pravde, gde će biti brz sudski postupak i gde će oni što su krali da odgovaraju u ekspresnom postupku. I ako ne možete da dokažete, a funkcioner ste, odakle ti stan na Bežanijskoj kosi ili na Dedinju, kao što Vulin ima velik stan od, ne znam, 200 kvadrata, koji ne može čovjek da objasni kako je to mogo da kupi s platom od, ne znam, 80.000 dinara. Kako mogu najviši funkcioneri ove vlasti da objasne da školuju decu u privatnim školama gde mesečno plate 1000 evra, a plate im je 900 evra? Ne napadajte im porodice. Pa ne napadam porodice. Ja govorim na primer. Evo, namerno nisam rekao kome se radi, ali građani vjerovatno znaju. Znači, ja nikoga ne oslovljavam i ne napadam lično, naročito ne porodice. Ali neka samo se upitaju građani, da li ti što vam to govore, koji govore da moramo da izdržimo, zahvalni smo građanima što se žrtvuju, što su odvojili svoje plate i penzije. Pazite, nije smanjio penzije
do 25.000 dinara. Pa zamislite da je smanjio još te penzije od 25.000 dinara, ti ljudi inače ne mogu da žive. Čekaju nas sada vesti, hvala vam gospodine Stefanoviću, i evo obavezao sam se da ću da vas pozovem jer vidimo da ima dosta zainteresovanih ljudi. Biće mi veliko zadovoljstvo zaista i zahvaljujem se vašim gledaocima. Hvala. Sada ćemo da pogledamo vesti.